Box. Ulazimo u box u ovom krugu i idemo na tvrde. Ne, idemo na meki, ljudi. Jasno. Ulazim sada svakako. Da, idemo u box, box sada. Ušao sam u box. Idemo na tvrde. Kraj. E, pazi, ekipa mu je rekla jasno, Roger Dead, primarna poruka, i on kaže da uđem. Uđi u box. I onda kada je ušao, kada više nema izlaska, e, idemo na tvrde. Bravo. I šta sad onda radim? To je katastrofa. Ti svog vozača lažeš tokom vožnje. Pa, meni je to dokaz neznanja. I to je dokaz da se suštinski ništa nije promenilo od prošle godine. Ako ti ne veruješ u procenu svojih vozača, onda ti ne trebaju takvi vozači. Blamiraš svog vozača. Ti si pametan, a ne on. A šta donosi ekipi ta tvoja pamet? Pa ništa. Donosi jedno ruglo od trke, još jedna u nizu, trka koja je katastrofa. Da ne pričamo o Carlosu Saincu koji je bio drugi, pa je na kraju završio poziciji 5 bez ikakvih šansi da se umeša u bitku za podijum.